Kako Basicijada i ove godine ima promociju i kreće promociju baš iz Sombora. Upravo danas majstori kobasice gostuju u tom gradu, a sa njima je i naša srećnica, naša Zlata Vasiljević. Jako je, zavidimo. Dobro jutro, Zlato. Izuzetno. Šteta što ne možemo da osetimo ovaj miris, ali slika govori više od 1000 reči. Evo, krenula je turistička kobasicijada svoju promociju kod vas. Vidimo, Somborci već su poranili i već čekaju u redu. Koleginice, imate i razloga da mi zavidite, zaista evo ovde od 8 sati kako je počela turistička kobasicijada, mnogo je Somboraca koji čekaju u redu da bi kupili što sveže, što dimljene kobasice. Čekajući ovo uključenje, mi smo ovde za početak uživali u mirisu ovih barenih kobasica, a detalje o samoj manifestaciji o tome zašto je baš Sombor odabran da bude grad, odakle kreće turistička kobasicijada, čućemo od Željka Popića, koga moram iskreno reći, ovde smo jedva i uspeli da zaustavimo, da malo porazgovara sa nama, jer tolika je gužva. Svi ga nešto pitaju, svi nešto hoće da porazgovaraju sa njim, ali evo Željko je bio strpljiv pa je sačekao ovo naše uključenje. Željko, prvo, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i našim dragim Somborcima. Evo, turistička kobasicijada već godinama, koliko se ja sećam, kreće iz Sombora. Zašto Sombor ima tu privilegiju da baš bude prvi grad? Pa, znate kako kažu naši, ajde, turinici, Sombor je najlepša varošica, to jest grad, a varošica je ipak... Pa nam je zapadno i malo dalje od same Turije i zato prvo krećemo iz Sombora, pa nastavljamo naše promocije po gradovima Vojvodine. To o Varošica, to ćemo razgovarati posle uključenja, ali nakon Sombora gde će vas sve biti? Biće nas, posle Sombora idemo u Suboticu i posle Subotice idemo u Novi Sad i posle Novog Sada je sama manifestacija u Turiji koja se održava već po 38. put, znači počinje 25. 26. 27. se završava. Da se malo zadržimo na Somboru, već je tradicija da vi poklanjate i deo vaših proizvoda u humanitarne svrhe, hoće li tako danas biti ovde? Pa tradicija ne sme da se prekine, mi već godinama poklanjamo, u stvari ne godinama, nego od samog početka poklanjamo kobasice u humanitarne svrhe, tako će biti i ovde. Ove godine dolaze škole Mika Antić, gerontološki centar i Vukaradžić škola, ja se izvinjavam, zaboravio sam. E, tako da će biti i ovde dodela njima kobasica u humanitarne svrhe, koliko smo mi u mogućnosti kao udruženje da im poklonimo. Oni će uživati u kobasicama koje ćete im vi pokloniti. Somborci će kupiti ovde kobasice, dakle ostali Somborci. Jesu li Somborci ljubitelji vaših proizvoda? Ipak ovde još uvijek postoji tradicija da se pripremaju domaće kobasice, ali kupuju oni ovde i turistke kobasice? Pa, apsolutno, zato što mi dolazimo u Sombor sigurno 30 godina. To je postala neka i tradicija Somboraca koji su nam stvarno dobre, ajde da kažemo, i mušterije i prijatelji Somborci, tako da nemamo nikakav problem u Somboru. E sad idemo na taj 25. februar kada će biti ona kobasicijada baš u Turiji. Svake godine kobasica je nešto duža. Koliko će ove godine biti ta rekordna kobasica? Ove godine će biti kobasica dugačka 2038 metara, zato što je 38. kobasicijada po redu, tako idemo svake godine povećavamo. Mi smo 2013. godine ušli u Guinnessovu knjigu rekorda kao udruženje sa najdužom kobasicom. Tad je bila 2029 metara, sad je 2038 metara. E sad 2038 metara, to je ovako da kažemo više od 2 kilometra kobasica iz jednog dela. Koliko treba svinja, koliko dana da se napravi, koliko majstora da radi? Pa vidite, mi imamo 40 aktivnih članova u našem udruženju, 20 majstora pravih mesara rade nedelju dana pred samu manifestaciju, preko 25 svinja krmača velikih se utroši u tu dugačku našu kobasicu. I možete se pohvaliti još jednim podatkom, vi ste dobili jedno priznanje koje možete da koristite naredne 3 godine. Jeste, mi smo ove godine dobili kao udruženje, mislim jedino udruženje iz Vojvodine koje je dobilo znak najbolje iz Vojvodine na korišćenje na 3 godine, tako da smo prepoznati po kvalitetu svih ovih godina i eto, pokrajinska vlada je odlučila tako da udruženje kobasicijada dobije taj znak, da je zaslužila da dobije znak. Hvala vam, hvala, ali ja ću malo da pitam ovde još i druge učesnike kobasicijade. S nama je neko ko je već veteran, više od 26 puta ste učestvovali na kobasicijadi. Evo, prvi mi recite kako se zovete i prezivate. Ja sam Vojislav Mirković.
Evo, Vojislave, koliko dugo ste vi deo ove manifestacije i kakvih sve dogodovština je bila za sve te godine? Mnogo dugo, mnogo dugo. Znači 26 godina sam član ovog udruženja i da ovo udruženje nije tako kvalitetno, ne bi ja bio s njima. Ovo su dobri drugari, dobri ljudi i mi dobru stvar radimo. Znači pravimo najveću kobasicu na svetu u Turiji i evo ja sam s njima zajedno već 26 godina. Da će Bog još jedno 4 godine da izgružam 30 godina pa... Evo, predajemo polako mladima, uče se, rade i to je to. Jesu mladi zainteresovani? Naravno, naravno. Evo, pogledajte momci kako rade. Imamo jednu veliku narudžbinu od 40 komada i oni to zdušno rade. Evo, spremaju po petu kesu i to je to. Momci su super. I gde je sve bila kobasicijada i vi zajedno sa kobasicijadom, po kojim gradovima? U mnogo gradova, verujte mi, u mnogo gradova. Moja prva kobasicijada je recimo bila u Nišu kada nismo ni imali kućica. Znači, Nišava je bila iza leđa, vuče, dere, ladno. Mi smo to ispoštovali, zadovoljili naše Nišlije. Da ne pričam u Čačku, u Kruševcu, gde smo otišli, nije bilo očišćeno, mi sami čistili sneg. Pa to je, da vam ne pričam. Pa onda, kod Biđe, u Svilajncu i u tim još gradovima gde smo spajali dve kobasijade, znači budemo petak i subotu, odemo tamo pa prespavamo u hotelu pa idemo sudran opet. Dakle, bilo vas je svuda, recite mi, kakvi su vaši utisci iz Sombora? Fantastični, fantastični. Sombor, Subotica, Novi Sad, ne znate gde je lepše. Gradovi u Vojvodini, koji svakog imaju naslonjenog nekog na selu ili sa sela, ali volu kobasice ljudi, mi smo Vojvođani, vole kobasicu. Pogotovo turijsko, evo mi kad dođemo sve prodamo. A što je onda tajna te turijske kobasicijade, zašto je ona najbolja i posebna? Zato što je naša, vojvođanska. Eto, to je kvalitet i što mi pravimo kod nas u Turiji i ljudi to vole, prepoznaju kvalitet i to je to. Kako je danas krenuo dan? Odlično, odlično. Evo, vidite, prodaj ide na veliko. Fantastično, fantastično. Somborci su jedva dočekali da nas prime. Pre neki dan smo bili na lokalnoj televiziji da to obnarodujemo i evo, vidite, ljudi čekaju da se pomerimo. Vi ste izgleda sračno to odabrali petak, pijačni dan, kada je najviše ljudi ovde u centru grada. Tako radimo već godinama, dolazimo petkom u Sombor već godinama. Ja ipak imam jednu zamerku na vašu kobasicijadu. Obično se nekada dolazili sa dobošarom. Ove godine nema dobošara. Pa vidite, evo, nismo još ispoštovali. Mali dobošar je porasto. E sad malog treba da nađemo novog. Evo, vama hvala. Čuli ste kako to izgleda kada turistička kobasicijada gostuje ovdje u Somboru. Zanimljivo je, mnogo je Somboraca ovdje došlo, evo čekaju u redu da bi kupili turističku kobasicu jednom godišnje da iskoriste ovu priliku. Evo, Sombor ima tu čast i privilegiju da turistička kobasicijada baš krene iz Sombora. Oprostit ćemo i gospodinu Željku za ono što je rekao da je Somborova rošica. Oprostit ćemo im i to što nema dobašara ili ipak je ovo turistička kobasicijada. I čekamo 25. februar i onu centralnu manifestaciju koja će, kao što smo čuli, početi u Turiji. Studio. Zlato, mi moramo samo da pitamo kad je u Novom Sadu. Molim te, ako ti je organizator, gospodin Željko, ako je tu negde, znam da je rekao, sledeći grad je Subotica, naredni Novi Sad, kog datuma su u Novom Sadu? Evo, koleginice nisu zapamtile, a hoće da probaju turijsku kobasicu, pa pitaju kada je u Novom Sadu. U Novom Sadu je 18. februara, sada. 18. februara smo isto od 8 časova, pa dok ne prodamo tamo. I na kom prostoru? Ispred riblje pijece, ovaj trg, sad ne znam tačno kako se zove. Ali znači, Novosađani će to znati. Evo, koleginice, čuli ste 18. februara turistička kobasicijada u Novom Sadu, pa šta da vam kažem, odite, probajte.